Jel na kraju neko imao petlju i herca da pokloni Tini Ivanović bundu od nerca? Nažalost, moram da vas razočaram, ja sam sama sebi poklonila bundu od nerca. Ali očekujem je, naravno. Ne bih se bunila da je neko pokloni. Šalim se, naravno. Tina Ivanović se u stvari zove Radmila. Dobro jutro. Sad mi se otvorila potpuno nova dimenzija. Brate, ono Dara od Radojka je logično, a kako Tina od Radmila? To sam i ja rekla. Ljudi, ja ništa ne razumem. Pa razumit ćeš. Ja sve mislim da se čovek koji piše tekstove Tini Ivanović sprda sa njom. Naravno da se ne sprda, možda se sprda sa nekim drugim. Pozdrav za tebe. Danas svi pevaju o nekim preskupim pićima i nemaju ni H od hita, a setimo se pre iskrene Tine Ivanović i njene pesme o omiljenom piću srpske sirotinje tokom radnih dana. Bambusu, e to je hitčina. Hvala najlepše. I ja pijem bambus. Drugi čekaju da direktor izađe iz kancelarije da bi pustili piporniće. Ja čekam da bih pustio Tinu Ivanović vilu u Brazilu. Dobro. Ja da se pitam, lepo bih zamolio Tinu Ivanović da Srbiju predstavlja na Euroviziji. A što ne bi moglo? Kad mogu svi, mogu i ja, naravno. Ne možeš mi ti toliko slomiti srce koliko me Tina Ivanović može oraspoložiti rečenicom kad nema ljubavi, dobra je i kompenzacija. Petar Stokanović je lepo objasnio u pesmi. Tina Ivanović, lepoto moja, najlepši turbo folk dragulj na svetu. Jao, ljudi, hvala vam. Ja sam mislila da će biti ovo nešto strašno, ali hvala do neba. Tina Ivanović i Monika Belucci su ista osoba. Jao, hvala na komplimentu. Prija mi kad dobijem ovakav kompliment. Nije prvi, stalno dobijem ovaj kompliment. Hvala najlepše. Bože, kakve hitčine ima Tina Ivanović. Šteta što je propala. Gde sam propala? Ne razumem. Seća li se neko kad je Tina Ivanović otvorila svoju muzičku televiziju krajem 2009. i postojala je čitavih pola godine? Bitno je da je postojala. Pozdrav. Za mene nema veće misterije od toga kako se Tini Ivanović rubini slažu sa očima. Pa stavite sočivo u crvenoj boji, eto. Tina Ivanović, da je svesna koliko je volimo, odmah bi nam snimila dva albuma. Volim i ja vas i uskoro očekujte prvo jedan album, pa drugi. I nema više pitanja. Hvala vam najlepše.